Pozdrav ljudi, evo kao što sam rekao, stigli smo u još jedan video, stigli smo da snimamo. Ovog puta Krenk SR50, 50 mm je dužina i 8 grama je težak. To je ovaj bucko, kao kruškica. Na njih se pecaju najčešće basovi i štuke. Evo vidite kakav je, kako ima boje, kao neki kristal fora je rađen. Urađen je stvarno perfektno. Jozu 3D RX. Krenk SR50F. To mu je oznaka. Znači, ovo je 3D RX. 3D prizma. Znači, kao vidite, ima te prizme. Ovaj, unutra. Koje se prelamaju, svjetlucaju i mame. Ima izvečku lepu unutra. Kačimo ga i krećemo sa bacanjem. Da vidimo da li će, da li će prizme da daju neki rezultat. Sad mi je malo nezgodno. Dobro, zakopčamo obavezno kopču. Desilo se naravno da zaboravim. Da vidite kako izgleda, stvarno je lepo. Zvečka je tu. Ništa, idemo. Uf, ovo leti baš lepo. Debeli. Ovo je onaj sitan rad. Sitna, brza vibracija. Da, baš kao i svaki taj krenk, kruškica, fat boy. Stvarno su dobri vobleri, dobru vibraciju prave. Da. Jako lepo radi. Probamo da... Ovo malo prešlo se otkačilo, da imamo da li će se za njega zakačiti. Ali ovo, ljudi, ovo leti kao metak. Jeste debel, ali leti savršeno. Evo na malim obrtajima ga osjetim na vrhu štapa kako lepo vibrira. Baš se osjeti. Da. Super. Evo vidite kako polako motamo. Izuzetno jako vibracije daje na ovom sporom motanju. Kad ubrzam, onda vibriram i ja preko štapa. Stvarno dobro. Naravno tava. Idemo dalje. Evo tamo ima rupa bez trave. Probamo tamo. Ovo baš leti. Izuzetno dobro se zabacuje. Izuzetno. Da vidimo, ovdje. Naravno da smo zakačili travu. Da probamo ovdje malo. S ove strane. Kako lepo leti ovaj. Ovaj leti najbolje od ova tri što sam danas snimao. Ovaj leti najbolje. A najdeblji. Najdeblji, a najbolji letač. Znači, da bi dobro letao, ne moraš biti fit. Može biti bucko za dobar let. Usporimo. Ovdje uz obalu. Tu smo na neki metar od obale. Plićaku. A tu vreba štuka. Ćemo da vidimo. Idemo još. Odlično.
odlično, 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 bravo. Prolazimo sve travke, lišće i ostale prepreke. Tu idemo uz obalu i čekamo štuku. A štuka neće da se javi. Ni štuka, ni ništa drugo. Ono bi rekli, ne radi riba. Tu malo vamo. Da vidimo šta kaže ovde. Idemo sporo, sporo, sporo. I on je floating, naravno, vidite kako izlazi. Čim zaustavite vođenje, krene gore da se diže. Vidimo, sad imamo relativno čisto, bez lišća, bez trave. Sad samo treba da ga izvučemo. Celu dužinu. Naravno da se utravio negde, sad je dobro, očistili smo ga, sad idemo ovako, ajde da vidimo, dobro, vidit ćemo opet tu dužinu jer tu se nekako raščistilo lišće, nema ga toliko. Nekim čudom ga tu nema, sad je bliže sredini lišće. Pa onda ovdje uz obalu možemo još koliko toliko da izvučemo dobru putanju bez smetnji. Ćemo da vidimo. Dobro, lepo, lepo radi, ajmo sad malo sredinom da ga provučemo. Idemo malo, da ga ubrzam da ode malo dublje, i onda da ga zaustavimo. To da ga ubrzam da ode dublje, to sam da ga... da mi brže ode dublje, ne znači da ću ja brzim otanjem da ode dublje nego što bi otišao sporim otanjem, tako da. Da ga brže zabodem da ode od lišća. Da ode s površine. Uf, sad je baš lepo odleteo. Odlično, odlično, odlično. Da, sad je zakačio za nešto. Zatim, vuče neku travu. Naravno, lišće. A, sad je otpalo. Dobre. Hvala, ovo leti, ljudi. Bacio sam skroz na drugu obalu. Ali će. Sad je ovdje zona napada, ovdje možemo da očekujemo štuku. Kad se približimo obali, treba da je
očekujemo. To bi bilo to. Već pada mrak, neće se ništa više vidjeti uskoro. Tako da evo, ovo je Krenk SR50F. Obeči se sa nekim prizma dizajnom. Vidite, to je prizma. Zabacuje se fenomenalno. Stvarno oduševljen sam kako leti, iako je bucko. Tako da naravno Joe Zuri, ovaj je brand, marka, kako hoćete. To bi bilo to. Bacao sam sa Favorite X1 štabom 7,28 grama, 213 cm, fast akcije i Favorite X1 mašinica 2500. To je moj komplet koji koristim sada u ovom periodu. Malo je jači od onih mojih standardnih za bucova. Sad imam štuku pa mi treba malo ovako, kažemo, tvrđi štab fast akcije, iako nije on neka motka, on je samo 7,28 grama, slabi za štuku, ali ja ne volim motke, volim ovakve štapiće. Ništa, to je to, vidimo se u sljedećem videu, bit će još Joe Zuri Wobblera, ima ih jako puno, samo koštaju, pa ne mogu sad baš uzmem 2000 € da kupim sve, ali polako, bit će. Ajde, čao.